10. decembra 2012. u beogradskom klubu Ptica održana je promocija prvog kantautorskog albuma Doris Bizetić-Nigrin. Među posetiocima svih generacija bili su tu i Đorđe Marjanović, Miki Evremović, Rade Vučković, Selimova Želčevski, Vanja Bolić, Beba Tošić i drugi. Sad komentarišemo ovoliku energiju koju si imala i kad si bila sasvim mala, ono od 93. i sad, i gledam ovu promociju i onda kad sam razgovarala sa Borisom, bilo je da je promocija u stvari mesto kad pokušavaš da skupiš to staro dobro društvo i te neke prijatelje, da se posetiš. Drago mi je što je bio i Đorđe Marjanović. To me onako posebno me je dirnulo. Da, i nas, jer 73. Dakle, skoro, pa koliko godina to? 1973. Đorđe Marjanović, dok ja još nisam bio oženjen, nisam imao decu, ali sam imao klavir u sobi, sedimo on i ja i on mi priča viceve, a malo onda i učimo, odnosno on uči moju pesmu I tako ode Marija koju je snimio te godine. Kako, ja ne znam tu pesmu. Kako, ne znaš tu pesmu? Eto, mali propust. Zamisli. Morat ću da snimim tu pesmu.
da bi Kako, ajde bi jedan deo, setit ću se, Bože. I tako ode Marija. I tako ode Marija, a meni osta tuga. Tuga, znam. Dakle, pevao Đoka to, pa je prošlo vreme, pa je još prošlo vreme i on, eto sada sa osmehom na licu, po ciči zimi, u vreme dok je bila promocija, dolazi na jednu malu svečanost koja je posvećena mom detetu, koji je viđao od malena. Koja je viđao od malena, a baš je bila ciča zima, bio je neki sneg i led. I baš sam se prijatno iznenadila kad sam videla njega, pa Radeta Vučkovića, dobro Rade. Izvini, Rade je rekao, ovo je prva promocija sa koje izlazim trezan. I Rade, sladak, on je bio jedno 2 puta gost u mojoj emisiji sa gitarom, pevao je tvoje pesme, spominjao ta, u stvari, stara dobra vremena tog divnog druženja. Doris, osjećaš li da sad među tvojom generacijom više nema onih drugara kao što smo mi bili te neke davne 94. recimo godine? I 94. i godinu dana pred mojeg rođenja, 84. toga se dobro seća. Da, sećaš se. Sve kako prolazi vreme, sve se to raspada. I sve to kako je nekad bilo lepo i da se ljudi skupe, da se pusti muzikica i da se nešto časka za ljudi, da ti ne treba nikakva skupocena atmosfere, nešto, nego jedna mala dnevna soba ili trpezarija i da se skupiš za stolom ili tako neki kafić da kaže ajde jednomesečno, pa ko je slobodan. Ja znam da je još moja majka uvek primala ko četvrtak je bio dan kada su se skupljale, ali mi smo i sami smo krivi što potpuno smo se nekako razišli smo se u nekim svojim brigama, u svom nekom verovatno nespokoju. Ili se ta druga strana razišla od ili se ta druga strana razišla, ali mi smo ti koji još uvek imamo energiju kad Boris kaže da je čistio sneg i da se time sad hvali pred tako sam lopatao, da bi mi... Jesi bacao lopatao sam... Pa što mi nisi rekao da dođeš kod mene da mi očistiš? Pa da ti kažem, toliko sam dobio zapaljenje mišića da nisam ni telefon mogao da uzem u ruke posle tog mog lopatanja, ali ipak bio sam tu jedno pola sata izuzetno marljiv i hrabar. Htela sam da kažem da bi trebalo recimo da se napravi neko mesto gde bi se mi skupljali, gde se uopšte danas sluša dobra muzika? Kod kuće. Kod kuće, ovo smo rekli. Dobro jutro i dobro večer. Kod kuće se sluša i to ona... Kaži mi neko drugo mesto. Nema. Mi ne znamo za to mesto, pošto ja ne znam, možda ne pratim sva kretanja svoje ćerke i mog zeta. Ne odlazim. Nekada je Metropol bio mesto gde je Bubiša Simić imao svoje džez večeri, gde su se skupljali nekada davno. Možda sad, pošto su napravili novi Metropol, možda ajde mi svi koji volimo neku dobru muziku, a koja nije, kako si ti na početku neku pesmu? Neku pesmu, to je bila improvizacija. Bilo je mesta u gradu, ali taj grad nije imao toliko stanovnika, nije imao toliko automobila, bilo je mesta za parkiranje. Ja mislim da mi nalazimo 1000 razloga da izbegavamo. Pa otuđenost nije došla sama. Mnogi od nas su postali otuđeni od sebe, svojih unutarnjih potreba, a onda i od potrebe da ih dele sa nekim. Okolnosti jesu objektivne, dovoljno je bilo samo što se neko setio da u 21. ili 20. veku uzme da bombarduje nas koji smo ni krivi ni dužni cepteli i strepeli. Dakle, dovoljno je bilo samo to, pa da poremeti razum i razne sitne ćelije u mnogima od nas koji su počeli da se pitaju zbog čega, zašto i koliko dugo živimo. Ne bi bilo loše da ti ispričam nešto sam juče čuo vezano za življenje i odlaženje. Što je mala mudrost koja nema veze sa modom jer je takva da je neprolazna. Novinar, reporter odlazi u selo gde živi izuzetno star, dakle mator bračni par, ljudi koji su dobri i baš njemu zgodni za reportažu. Dolazi sa fotoreporterom, deda ispod trema neku slaninicu malo bocka i pijucka rakijicu, njegova žena izlazi i kaže, sine, izvolite, kao, da, se sednu oni i razvezu priču
I ti stari ljudi ispričaju reporteru kako su se mučili, kako su mnogo radili, šta su sve radili, odškovalovali svoju decu. I sad pita novinar dedu, ali u čemu je ipak neki recept pa ste vi doživjeli toliku starost? A deda njemu kaže, vidiš sine, čim smo se rodili, mi smo u redu za umiranje. I nas dvoje smo stali u taj red, ali se nismo gurali. Jo, zamisli kakva fenomenalna filozofija. Eto, dakle, filozofija ne mora da bude iz stare Grčke, ne mora da bude iz vremena renesansa. Da bude u stvari kao poruka i za kraj emisije, jer smo se skoro približili kraju emisije. Kaže, i mi stojimo u tom redu, ali se nismo gurali. To je poruka za sve one koji misle da je umerenost u stvari najbolje i najveće i najznačajnije pravilo života, a za gurače uvek ima ko će da ih propusti, oni će gurati i dalje. Njih će da propusti u raznim redovima, pa čak i u tom redu za koji se ne treba gurati. Doris, kakvi su sad planovi, dete raste, u srećnom si braku, ili imaš nameru da malo promovišeš tvoje pesme, da se baciš malo, dosta si sedela kod kuće, da se malo baciš na tu čuvenu estradu i da promovišeš svoje pesme i da se negde pojavljuješ, da recimo po nekim klubovima, da bude recimo jednom mesečno da dođemo da slušamo kako Doris peva. Pa to ćete morati da pitate nekog čoveka, nekog vlasnika kluba, kako ima ponudu za mene. Nije ni to. Na šta postoji moja filozofija, jedna od filozofija života, ništa ne može da ti se desi kad otvoriš neka vrata i nekog pitaš. Može samo da te odbije ili da te prihvati. Prema tome, uzet ću i ja na sebe da nešto napravimo, da napravimo jednom mesečno neki klub gde ćemo se družiti, viđati, gde ćeš ti da pevaš. Da bidne session. Da bidne session. A pošto je ovo vreme da se bidne, da se mi rastajemo, ajde. Ja vam želim zaista sve najbolje. Potrudit ćemo se zajedno da kad prođu ovi tužni i ružni zimski dani, da nađemo neko mesto gde ćemo se viđati. Želim vam ti mnogo sreće. Hvala. Tebi, Borise, da ono što si obećao pre 5-6 meseci, da se to i... Da se to realizuje. Ne sumnjam. Uz pomoć moje 3 ženske žene i 2 ženske ćerke i muškog psa i muškog zeta, ja ću svakako to uraditi. Dobro, vi ste zaista jedna srećna porodica i ono što je zaista lepo, da dugo trajete i da vam ne može niko ništa, jači ste od sudbine. A šta vama da kažem, nadam se da vam je ovo veče bilo prijatno, da vas je podsjetilo na neka lepa, dobra, stara vremena. A ja kao urođeni optimista uvek govorim da će se vremena ipak vratiti. Uživajte u životu i ne zaboravite da je život mali, jedan, a da je sreća ipak toliko mala da ne treba tražiti mnogo i da se ne treba gurati ni u kakvim redovima, nego čekati polako dok ne dođe vreme. Prijatno večer.